Ajde, ajde ispred će, možda će bude blaga veza. Potenzija te, šta ti je rekao? A šta ti je rekao? Snimaj, prijatelji, šta je rekao? Pa ajde reći, evo ti na TV. Šta je rekao? Hoćeš da kaj šta je rekao? Pedal je osvajač ima kluba Fudovskog Saveza područja Bančeva. Dodao je Zoran Kapo. A 10% samo priče. Ne vredi ne. Osvajaču klubu Fudovskog saveza područja Pančeva, dodao je gospodin Zoran Jarović, predsjednik Fudovskog saveza opštine Kolubara. Pogledajmo tamo, da se ne vidimo.